Nema nekog. Igor Marinkov, Boris Đorđev, Zorica Golubović, Andrijana Spaso, Stefan Veljković, Zoran Marković. Cvrk. Zatim bih pozvala Mirjanu Jovanović, koja je dobila drugu nagradu. Hvala. Hvala. Mirjana, sve čestitke. I žao nam je što je sala Doma kulture u Temskoj takvom stanju. Tekst stoji, pa oni koji su zainteresovani mogu da pročitaju. A našoj gošći, da tako kažem, iz opštine, iz, kako to, pomoćnica gradonačelnika za vanprivredu, za ovu našu oblast, Milica Golubović, uručit će Danijeli Vasov prvu nagradu, to je tako pročao u Lidnosti. Hvala, hvala najlepše. A sada bih pozvala Ninu Lukić i Miljanu Spasu nagrade za vanprive. To su ove dve fotografije ovde. I tako, vidimo se verovatno. Pozovemo pobednicu za još jednu rečenicu.